već imali, već ste promijenili neke stavove o onome što ste već pričali, već vidim neke, uočao sam neke promjene, ali boli me baš kurac da pričam o tome, to pokazuje vama. Ja ću se bazirati na istom onome što sam pričala, da li muškarci ili žene više lažu, lažu oboje i jedno i drugo, zbog čega muškarci više radi lažnog predstavljanja. To može najviše vidite na Instagramu i to ste mogli da zaključite iz priče Aneli i Alibabe. Muškarci zašto lažu? To je glavni neki najveći razlog. Žene zašto lažu? Žene lažu iz materijalne koristi, najviše. Jer su nesposobne, nesposobne da žive same, hoće da im neko pre da nego da zarade. Zbog toga žene lažu najviše. E tako. A sada ću da se malo bavim kako se zove, ovim temama ovdje. Ledi, ako ti je teško, idi na garnituru, smesti se udobno. Daj, nemoj mi srati tu bolje. Ne znam što mu mlaš. Nemoj meni obaziti. Ne znam šta je sad ovo, što mu mlate. Meni je interesantno, ja na primjer sada slušam. Ja slušam ovdje sada kada je bio Janjuš u pitanju. Kada je bio Janjuš u pitao. Kad je ušao sa sve ovim dresom. Čekaj, Ledi. Da, imam da pričam kome ko. Kada je bio sad Janjuš. Mogao mi da se svoju djecu, bre. Ne skakući, ne bojaj za to. Sve da sjeti do kraja. Za tebe sam Maradona, druže. Sve da sjeti do kraja. Za tebe sam Maradona. Nego neću vas spušta više u taj smrti. Pa na koga? A ti na moj nivo nikada ne možeš da zagaš. Meni je iskrenije da neko bude realan po pitanju drugih, po pitanju sebe i da realno gleda kako na druge, tako i na svoj odnos. Tako da ljudi koji po svaku cenu su spremni i da lažu o osobi s kojoj su, meni to nije ljubav, to je laž, to je prevara i to su foliranti. Ako ste vi spremni da za osobu s kojom ste, što kažete idealizujete, ne idealizujete, nego pričate u nekom drugom obliku kao nešto što nije, a mi vidimo da nešto to jeste, to je nerealno. Zato ste fake. I ne zna zašto ljudi ovdje imaju potrebu. Ako im neko kaže su fake, da se brane od toga da li su fake ili nisu. Meni kad kažete da sam fake, ja kažem važi, šta je problem? Važi. Ako je to vaše mišljenje, imate pravo na vaše mišljenje. Ja tako ne mislim i to je to. Znači, sad sam se najviše bazirala na Janjuša zato što sam njega tu najviše nekako primijetila u ovoj celoj skupini. Janjuš ne može da bude folirant ni za dva života, ni da hoćete, ni da napoj hoće ga predstave, a i ovdje pokušaju mnogi. Jao, jesi ti normalan, potpaljuš. On je neko ko je i u svom odnosu realan, ne želi po svaku cenu, i ja smatram po svaku cenu da ne treba braniti svog partnera. Meni to nije normalno. To ne znači da neko voli manje ili više i to. To po meni znači da neko realno vidi sliku kakva jeste. Jer ako ne vidiš sliku kakva jeste, onda dobijaš onog tamo. Onog, znači tamo, da ne vidiš sliku ako ne kažeš? Ne, ne. Treba biti iskren prema sebi prvenstveno, a onda i prema toj osobi. Jer ako ti hoćeš meni da kažeš, evo ja ću se vratiti na ovu Čačkovicu tamo, jel mi je on interesantan, ovdje je fake, najveći fake. Ako ti ovako, novinar ti kaže da ti je majka u bolnici i tvoja devojka nema empatiju prema toj majci koju voli. Šta je to? Šta je to onda? Da. Znači da ni on nema empatiju prema svojoj porodici. Znači da ni on nema porodične odnose dobre. To znači ovako. Pod jedan. I da su mama i tata razvedeni. Pod jedan to može da znači. Pod dva. Zato i ne nosiš od oca prezime. To je pod broj dva. Marijan. Ti nemaš za majku empatiju. To je, ti nemaš te normalne porodične odnose. A ti se... Sebi daješ za pravo da komentariš bilo čije porodične odnose i da namećeš. Ja pričam o lažima. Ja pričam o lažima. Ja pričam šta ja hoću. Ja pričam o kontradiktornostima. Ja pričam o lažima. Neka si da si istakneš njima se se najhala kričmo. Neka si. Nema veze. Ja pričam o lažima. Ako ste iskreni u odnosu,
Priča se kako jeste, a ne kako nije. Ili da Anđela laže, šta je problem? Šta je problem? Ja nikada ne bih branila ni prijatelja, ni partnera, ni jednog na svetu. Nerealno pričam gluposti. Pa ti šlo večera je da kažeš nemam argumente da te odbranim. Nemam argumente da odbranim za laži. Pa za laži. Ja ne branim po svaku cenu. Ja ne branim, nikad nisam branila. Nikada. Nikada. Nikada nisam branila. Ja laži nikada njene nisam branila. Ja sam njene laži osudila njih. Ti radiš, Bojana. Ne, ne. Ne, nema Bojana. Ne, ne, vrtiš bre budalo. Ne. Svaki put kad je lagala, ja sam tu. Ti pričaš da njena majka laže, ona ne laže. To ti kažeš. Šta je problem? Ti pričaš da njena majka laže, ti ne lažeš. Ja pričam o tome. Da ona ne laže. Da treba biti iskren. Ti onda braniš, pa nemoj da zajebavaš. Bila najrealnija. Naravno, zato što je to moj partner. Ne mogu ja pričati da mi reakciji kažem Anđela, ti si divna devojka, mlada, baš si lepa. Ali to i jeste poenta onoga što smo na početku pričali. Da li je, kada nešto kažeš za nekog s kim si u vezi, kažeš loš si, onda odeš da legneš u krevet, da li si iskreno? Naravno da si iskren. Nego šta je? Nego šta je? Kako? Pa ja neću da legnem s nekim da kažem da je dostojanstvena, a ne mislim to! Neću da legnem s nekima da ne mislim to! A što ste u vezama sa ljudima o kojima imate loše mišljenje? Nego ko se jedno ovde, a podane majke, nije dobra majka! Ja bi ustala ja nisam dobra majka, ali ću se truditi u budući da budem dobra majka! Nisam bila dobra majka! Ja branim i partnere i prijatelje, ja hoću! Ti nećeš, a ja neću da legnem! Reći, nisam bila dobra, nisam bila poštena, ali ću se tu dići. To je pošteno. I reći, ti devojko moje, nisi dostojanstvena. Ti nisi pokazala dostojanstvo. Kad Anđela češće laže, nikad bolje laže. To je pošteno reći. Šta ti radiš? Češće lažeš ili bolje? Ja, ja pričam istinu. Ne, ona češće, a ti bolje. Ne, ja pričam istinu i ja si neko koja je realna. Pa ja da ti kažem. E, zato ja kažem. Ti bolje, zato što imaš 30 godina, onda 20 godina češće. Ma ne, koliko on ima godina? Kako da ne? Koliko on ima godina? A ne pričam ti o njemu. Ne pričaš o njemu. Puši kurac, bre, puši kurac. Ne pričam ti o njemu. Udala smeća sam malo. Ti pušiš kurac konstantno. Puši kurac, ja te pitam šta podržavaš. Ja mogu da kažem šta ja podržavam. Ti ne pričaš o nekom Zato što je ostavio. Zato što si takva. Zato te ostavio. Što me vređaš? Što me vređaš? To nije poeta. Ti ako hoćeš da budeš dobar, ja li ti igrač kao što kažeš da jesi kao? Ali ja sam neko koja je iskren. Mora, kako se kaže, rasprava konstruktivna. Ti nemaš. Jer kreće nasilje. Kreće nasilje. A ti si nevrećna. To je maka. Kreće vređalica. Mene je to nevrećna. Ja tebi mogu ovdje da kažem da trebaš na kapiju. Šta ja o tebi mogu? Nesrećna, neprihvaćena, ti si nesrećna, ti si nesrećna, ti si neprihvaćena, ti si jadna, ti si zlobna, ti si mozru, ti si košaka, trapala, roljo bre, beži bre, ja tebe da izvređam, grebeš na kapiju, puši bre kurac, ali ja nisam ta! Ja nisam ta da te vređam ovdje gdje najviše boli. A gdje će da zaboli najviše da gdje puckaš malo pičko. Pa sreću da vas sređam, ko vas jebe bre. Ko vas jebe bre. Ali mene ne možeš, jer to nije istina. A ja ono što te mogu da kažem, ti grebeš. Pa ti više braniš njega nego da je moja djevojka. Ti grebuljaš. Ti grebuljaš, pa bole te kurac koga ja branim. A tebe neću. A šta to priča o tebi? A tebe neću obranim. Ja ne, ja kidam ovdje za moje drugove. Za drugaricu moju Aneli. Juče napadate Aneli svi od za tog kurac da popušite. Kura ćeš da popušiš? Ja nisam napala. I ti ćeš da popušiš? Ja sam rekla 32, 23, odgledalo. Ne, juče svi napadate Aneli. E, kura ću da bude po vašoj strani. Istinu. Evo ga kura. Kresi, kavanje. Kura ću. E, nije najgora. Najbolja je. Nije najgora. Najbolja je. Ja ne branim. Ja stavove ne menjam ko ti. Časti valja nama. Časti ne valja. Ti ne menjaš temu. Ti si bila u moje temi. Ali si ne napadala. Aj malo. Ajde pričaj malo Aneli. Ja sam pričala. Nijeti, kad? Ja sam sve mišljenje. Ajde daj stav od juče. Daj stav od juče. Daj stav od juče o Aneli. Daj stav od juče. Je najgora. Najgora. Ne možeš sa mnom. Marija, Aneli. Skurca bre. Nije najgora.
I nikad neće biti najgora. Moja je drugarica, ja ću da hitam za nju. Nema žrtava. Nema, tako je. Ne pravite žrtve. Nema žrtava. Ja ću da branim. Čekajte. Ja ću da je branim od svih, ako treba. Ja sam takva prijatelj. Marija, ajde vrati se na mesto. Ti nisi ničiji prijatelj. Marija, ajde vrati se na mesto i prestaj. Ti nisi ničiji prijatelj. Ti bi sutra moj bila. Beži, budalo jedna. Beži. Sutra bi moj bila. Beži. Pa da mi teraš taksistu kurac i da mi omaložavaš konobara, jeste? S tobom, ti ne, beži, bre, smeće jedna. Ne, samo se parkiram ispred kafića sa bembom. Ajde, nek nastavi Bojana. Ovaj, ništa, htela sam samo da kažem da ne treba po svaku cenu braniti ni prijatelja, ne treba braniti ni partnera, jer to su veze koje po meni nisu normalne. Treba biti realan, iskren, pa makar najgore bilo. A šta ćete u vezama s takvim ološima? Marko, ja pričam o prihvatanju i o laganju. A ja vas pitam, šta ćete u vezama sa ološima? Stani, ti možeš nekog da prihvatiš. Ti možeš nekog da prihvatiš. Ti možeš prihvatiš nekog takav kakav ješ. Ne kažem ja da je neko skroz loš. Šta je definicija biti loš? Znači vi se zaljubljujete u nekog za koga mislite da je loš? Ne, nego zaljubljujemo se u osobe koje hoćemo da idealizujemo i da pričamo kako su sve naj, a nisu naj. Pa ako voliš naj ti je. Pa ne može da bude naj. Ne može. Svi imamo mane i vrline, ne možemo svi imamo vrline ili samo mane. Dobro. Ne može. Tako da po meni ne treba braniti, treba biti realan i treba biti iskren. To je moj zaključak. Hvala Bojane. Ivane? Ne, još nema posla. Ko mi je Dario? Ajde kratko i Mići da dam reč. Alo bre! Aneli, ti si još luđa od nje. Stvarno kratko. Pa stvarno. Marija? Mišljenje ću kako se zove bazirati na muško-ženskim ljubavnim odnosima. Dobro, bre. Tema debate... Milena, tiše. Tema debate je formulisana kao opšte narodno ubeđenje da muškarci lažu više, a žene kvalitetnije, tako je postavljeno pitanje. Ja se sa time, kako se zove, u potpunosti slažem. Sa time se slažu ljudi ono kroz istoriju. Radi se o tome da su, ako je u pitanju pogotovo ljubavni odnosi, da su žene osuđenije kada lažu i kada varaju. To je proizilazi iz toga što se tiče zajedničkog potomstva. Žena je ta koja potomstvo nosi u sebi, rađa i donosi u kuću. Pa iz tih razloga, ali da ne idemo sad u nešto dublje, žene su osuđenije, pa one imaju potrebu da ne budu uhvaćene jer imaju ozbiljnijih problema. Sinoć smo imali, kako se zove kada pričamo o tim ljubavnim odnosima, susret između gospodina Asmina i gospođe Aneli. To je bilo za sve nas dugo očekivan susret. I mi smo ga maštali svi u svojim glavama 9 mjeseci. Mi pričamo o tome od prvog dana, od onog studija kada smo se sreli do kad smo ušli da se njih dvoje sretnu. I opšte ubeđenje svih nas je da su oboje lagali. Ali izgleda je Asmin lagao više za detalje, za kombije, a Aneli kvalitetnije. I podsjetio bih vas za kraj da kako se zove što se tiče tog susreta, da je ona to već nama objašnjavala kako će izgledati i kako bi izgledao, uopšte nije izgledao tako. Radi se o tome da je ovdje bila gospođa Stanija na klupici. Samo to da kažem, ti nisi bio tada tu. Tvoje priče sad ovo što si ispreka. Ispada da Jasmin, pošto je tema tako, da Jasmin bolje lagao si. Ne, ispada da je on lagao detalje, lošije, više, a da ona lagala manje, ali kvalitetnije. Da, to je utisak i nismo za džabe dobili ovu debatu, ali nisam ja to da procenjujem. Na klupi kada je bila gospođa Stanija ovdje, mi smo jedno 10 dana napadali Aneli da se ona nije dobro postavila. Njen glavni argument je bio da ona sa njom nema ništa direktno i konkretno. Tiše! Da je tela da sazna neke stvari, a da kada bude vidjela Asmina, ona je nama govorila danima šta će ona uraditi i šta bi ona uradila. I kako je puna pitanja, kako je jasna, kako je puna gneva. Ona je spominjala neke rečenice hvatanje, bacanje u jezero. I ona je nama 10-15 dana objašnjavala kako će izgledati njen susret sa Asminom. Sinoć smo vidjeli sve suprotno. Onaj ulazak u studio je pokazao njenu nesigurnost. Ona je prišla voditeljki, poljubila je u obraz, nije ženu vidjela 2 puta u životu ovdje. Tela je da se postavi kako tako domaće. Prišla je bojažljivo, pružila mu ruku sa nekim osmehom, hi-hi-hi, ovako mu je pružila ruku. I to nije izgledalo ništa uverljivo i ništa kao onako što ona nama objašnjavala da će izgledati. Hvala puno. Hvala, Dario Mićo. Ajde, Mićo, šta ćeš?